Fudbaleri Radničkog u poslednje četiri prvenstvene utakmice osvojili su samo bod. Kragujevčani su razočarali igrom protiv Čukaričkog prošlog vikenda na svom terenu. Beograđani su pobedili sa 3-0, ali su mogli da slavi i ubedljivije. Za slabo izdanje, Kragujevčani žele da se iskupe u Novom Sadu protiv ekipe Proletera. Novosađani su osvojili samo 4 boda i bit će rival po meri Radničkom za prekid loše serije. Što se tiče Proletera, nov trener, nova energija, novi način igre, novi sistem igre i sigurno da već u nekoj trećoj utakmici će pravi obrisi rada novog trenera doći do izražaja gde ćemo moći da kažemo, osetimo ajde da je neku pravu sliku te promene koja se desila kod njih. Pripravamo se za utakmicu kao i za svaku drugu. Mislim da će odgovor igrača, nadam se, biti onakav kakav ovaj klub zaslužuje. Radnički će u nastavku prvenstva biti jači za povratnika Nemanju Tomića. Iskusni 33-godišnji fudbaler koji je ostao bez inostranog angažmana, vredno je trenirao i u dobroj je formi. U Radničkom očekuju da će biti veliko pojačanje za tim. To je jedan novi momak, novi čovek, 7 kg manje, koji izgleda onako treba da izgleda sportista i fudbaler i pogotovo sa tim talentom koji ima, to mi svi znamo, to što nije sporno. Nije slučajno što sam to rekao tada, jer to je momak koji će, siguran sam, u nekom narednom periodu kada bude ušao u ritam da klubu donese mnogo. Utakmica 7. kola Superlige između Radničkog i Proletera biće odigrana u ponedeljak 30. augusta u Novom Sadu. Početak je u 17 sati i 55 minuta.